Zaštitnik građana u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština i Savezom gradova i opština Srbije dodelio je nagrade najuspešnijim gradovima i opštinama za prošlu godinu. Grad Pirot dobio je prvu nagradu, iz koje oblasti i zašto smo to i u čemu najbolji u narednim minutima sa Amelijom Kostadinović iz gradske uprave Pirot. Hvala najlepše na vremenu, čestitke za nagradu i evo da čujemo samo onaj naziv nagrade i zašto smo upravo se mi izdvojili, po čemu je to Pirot bio najbolji u prošloj godini. Pre svega, dobro jutro, Vanja, tebi i svim gledaocima televizije Pirot. Kao što si i najavila, ove godine je Zaštitnik građana u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština po osmi put dodeljivao nagradu za unapređenje razvoja pristupačnosti osobama sa invaliditetom. Pirot je dobio prvu nagradu. Mi smo po raspisanom javnom pozivu u aprilu mesecu ove godine, aplicirali sa otvorenim kupališnim kompleksom. Komisija je dolazila i obilazila, znači, teren, odnosno ceo taj prostor, negde u maju mesecu, da bi konačnu odluku doneli početkom jula, kada nam je saopšteno da jesmo dobili prvu nagradu. Ta nagrada jeste za oblast, jel tako, turizma i sporta? Tako je, znači za razvoj i unapređenje turizma i sporta. Oni su konstatovali da je naš kupališni kompleks potpuno pristupačan za osobe s invaliditetom. To je veoma važno, zato što ako imamo u obzir da u Srbiji postoji preko 45 otvorenih kupališnih kompleksa, a od tog broja više od 35 je potpuno nepristupačno osobama s invaliditetom, mislim da smo izgradnjom ovog kupališnog kompleksa negde podigli standarde i lestvice, tako su nam i rekli na samoj toj svečanoj ceremoniji. Kao što znate, ja verujem da i svi građani Pirota znaju, znači pre svega je taj prostor oko ovog otvorenog bazena potpuno pristupačan osobama sa invaliditetom, postoje obeležena parking mesta, svlačionice, tuš kabine, toaleti muški i ženski i naravno ono što je najbitnije, oni kao i korisnici ovog tog kompleksa, postoji ta električna stolica za spuštanje u vodu, da oni mogu nesmetano da sa ostalim kupačima provode svoje vreme. Kakve su komentari ostalih kolega koje je još dobio, ako se ne varam, grad opština Svilajnac, grad Kragujevac? Tako je. Pa mogu vam reći, jer smo mi kao dobitnici prve nagrade imali i tu čast da imamo jednu malu prezentaciju celog kupališnog kompleksa i svi su sa velikom pažnjom gledali, posmatrali, dobili smo zaista puno dobrih komentara i negde smo sa svim ostalim učesnicima koji su dobili neka priznanja ili zahvalnice konstatovali da bismo voleli da u nekoj skoroj budućnosti ne postoji zapravo dodela ovakvih nagrada za nešto što se unapređuje i da to postane zapravo negde praksa i nešto što se podrazumeva. Jer su i te osobe sa invaliditetom, pre svega deo naše lokalne zajednice i naravno da imaju prava i zaslužuju i treba tako da bude da koriste sve resurse u gradu. Ostali gradovi i opštine, za koje su otprilike oblasti dobili bar neke, je li tako, ove koje su nam bliže, gde možda eventualno znamo nešto više o samom gradu, o samoj opštini? Svilajnac je dobio nagradu za uređenje gradskog trga, koji je bio relativno nepristupačan osobama sa invaliditetom, ali ne samo njima, nego i starim osobama i majkama sa kolicima i tako dalje. A meni je posebno interesantan bio Kragujevac. Oni su negde otišli i korak dalje, rekla bih. Oni su organizovali, znači, pozorišne predstave za decu i za odrasle, za gluve i nagluve. To je bio jedan deo, a drugi deo je u galeriji su imali, znači, postavku za slepe i slabovide, što je meni zaista onako stavilo snažan utisak, znači, inkluzija u pravom smislu. Gradska uprava Pirot nastavlja dobru saradnju sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Hoće li do kraja godine biti još nekih konkursa, neka saradnja sa njima? Pa znati sami da se ta ceremonija svečane dodele nagrada negde poklopila sa otvaranjem Doma vojske, znači još jedan objekat na koji su Pirućanci sada jako ponosni i znati sami da ovo je sada izmeštena i Narodna biblioteka i da je ona sada i pristupačna i da ima lifta, tako da ja verujem da će to verovatno biti jedan od sledećih projekata sa kojima ćemo aplicirati. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama.